Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu mini epizodu vaša pitanja. Mini epizoda zato što danas odgovaramo samo na jedno pitanje. Na koji način prestati sa traženjem eksterne validacije? Čitav svoj život brinem o tome kako me drugi percipiraju, idem protiv svojih ubeđenja da bih se dopala ljudima. Mrzim i samo pomisao da me neko ne voli, te ne uspijevam da se zauzmem za sebe i podvučem granice ni u kakvom odnosu. Kako da radim na ovome i kako da naučim da kažem ne i da prestanem da živim za druge ljude? Kao prvo, bravo za samosvjesnost. Češće se dešava da osoba ne zna šta je problem i samo ga iznova ponavlja. I kao drugo, hajde da objasnimo jedan pojam. Želje za eksternom validacijom znači tražiti prihvatanje i odobrenje od strane drugih, porodice, partnera, kolege, prijatelja itd. Ako moja ocjena da li sam ja dobra ili loša zavisi od toga kako me drugi ljudi procjenjuju ili šta misle o meni, od njih će zavisiti moj osjećaj vrednosti, koliko mislim da sam dovoljna i šta mislim da zaslužujem. Ovo znači da mi zbog nepovoljnog mišljenja drugog možemo pomisliti ili procijeniti da nismo vredni, da nismo dovoljni da bismo bili voljeni, da bi nas drugi poštovali ili da bismo bili srećni. I naša slika o sebi, samopoštovanje, samopouzdanje će čas biti gore, a čas dole i nećemo imati osjećaj da smo zaista vredno ljudsko biće. Možda najvažnija stvar za djeteta jeste da dobije pažnju i ljubav svojih roditelja. Kada mi dobijemo poruku da ta ljubav nije bezuslovna, to jest da je dobijemo samo u određenim uslovima, ako ispunimo određene uslove, onda u nama može da se pojavi strah od mogućnosti odbacivanja i povećava se naša želja za prihvatljivim ponašanjem, a budemo na taj način na koji oni žele da mi budemo, jer inače ćemo biti ostavljeni, sami i bez krova nad glavom. Tada se stvara uverenje, neću biti voljen ako ne ispunjavam tuđe uslove, da ovako kako jesam nije dobro ili dovoljno, da moram sakriti delove sebe, ono što zaista jesam, jer inače ću biti odbačen. Napisali ste: mrzim i samo pomisao da me neko ne voli, zato što nečija negativna procjena bi značila da nešto nije u redu sa vama, te postojeće snažna želja da pokažete drugoj osobi da ste super, jer onda i vi možete oceniti sebe na pozitivan način. Na koji način mi izlazimo na kraj sa eksternom validacijom? Kao prvo, mislim da je važno da napravite razliku između mišljenja i činjenice. Činjenice jeste da ja sada sedim na podu, a mišljenje jeste da je pod malo neudoban. Ili činjenica jeste da ono što sam popila pre pola sata jeste bila kafa, a mišljenje jeste da ta kafa je bila ukusna. Znači, nečije mišljenje nije činjenica. Naše mišljenje govore o našim preferencijama, o našim iskustvima, o odrastanju, čime smo bili izloženi tokom našeg života, kakve stavove imamo, kako razmišljamo i sl. Nečije mišljenje o vama nije činjenica. Mi posmatramo druge iz subjektivnog ugla. Donosimo zaključke o njima na osnovu naših prethodnih iskustava. I ti zaključci nisu činjenice, nego su samo naše pretpostavke. Znači, kada neko o vama misli da ste ružni ili da ste nestabilni ili nepouzdani, to je njihovo mišljenje. To nije činjenica. Druga stvar jeste da ta naša želja da se svima dopadnemo dolazi iz našeg zahteva da svi me moraju voleti. Taj zahtjev je praktički nemoguć. Zašto? Zato što na ovom svetu postoje razne preferencije, razne mišljenja i ako bismo svima odgovarali, mi ne bismo bili jedna osoba nego milion njih. Mislim da bi bilo važno da se upoznate sa asertivnim pravima i sa asertivnom komunikacijom. Asertivno znači biti autentičan, to jest izraziti svoja mišljenja, osjećanja na direktan i jasan način, a da istovremeno poštujemo i sebe, a i drugu osobu. Da imamo pravo da ne odgovaramo svima, jer je to fizički nemoguće. I imate razne kurseve putem kojih vi možete da stičete asertivne veštine, kako da povučete te zdrave granice, to jest
da naučite kako da kažete ne. Također, način na koji mi izlazimo sa eksternom validacijom jeste da razvijemo unutrašnju validaciju, to je sopstvenu procenu o tome da li smo mi ok ili ne. Stanite i posmatrajte sebe. Pokušajte da uočite vaše kvalitete, sigurno ih imate, i da fokus bude na njima. Šta vam se sviđa kod sebe, šta volite kod sebe i tako dalje. Razvijte odnos sa samim sobom i negujte taj odnos. Ono što je bitno da držite na umu, da ono što se vama sviđa kod sebe, neće se svima dopasti i da je to ok. Da nekim ljudima ćemo se dopasti onakvi kakvi smo, a drugima ne. Šta god da mi učinimo, to se neće desiti, zato što to ne zavisi od nas, nego od njih, od njihovih preferencija, mišljenja i tako dalje. I svako ima pravo na svoje mišljenje. Naš posao nije da mi prodajemo sebe da bi nas drugi kupili, nego da nađemo osobe koje nam odgovaraju i kojima ne moramo se dokazivati. Samo je na nama da ih pažljivo selektujemo. Znači, pokušajte da vaš fokus stavite na sebe i na sopstveni život. Koji su vaši ciljevi, koje su vaše želje i da radite na njihovom ostvarivanju. I za kraj mislim da je važno da shvatite jednu stvar, a to jeste da vi ste vredni i dovoljni. Ti uslovi koji su možda bili stavljeni ispred vas tokom vašeg odrastanja ili tokom vašeg života ne znače da vi morate biti nešto što niste da biste bili voljeni, i da ako pokažete ko ste vi zaista ili da pokažete vašu autentičnost, da ćete biti odbačeni i ljudi vas neće voljeti i neće vas prihvatiti, nego da ti uslovi nikad nisu govorili o vama, nego o onim ljudima koji su ih postavljali. I da vi ste ok i pokušajte da to ponavljate sebi svaki dan. Zato što i to početno uverenje, ako ne ispunjavam tuđe uslove, neće biti volje, je nastao tako što ste jednu misao dovoljno puta sebi ponavljali i potvrđivali. I svako novo uverenje mi formiramo tako što ih ponavljamo sebi i dokazujemo sebi. Ali niko drugi neće da vidi našu vrednost ako mi nju sami ne vidimo. I zato je bitno da upoznate sebe. I to bi bilo to za danas. Hvala lepo na pažnji i što ste bili tu. Vidimo se u sljedećoj epizodi i želim svima prijatan dan.